I dalje olimpijski duh u dnevniku. Članica novopazarskog izviđačkog odreda Sandžak Emina Eminović predstavljaće Novi Pazar i Srbiju na zimskim olimpijskim igrama koje su u toku u Pjongčangu. Ona će se još četvoro izviđača iz Srbije učestvovati na svetskom izviđačkom kampu zajedno sa još 300 izviđača iz 100 zemalja sveta. Ovo je veliko priznanje za mladu novopazarku i ovaj izviđački odred koji je i aktuelni državni prvak u izviđačkom višeboju. Učenica četvrtog razreda srednje medicinske škole i članica odreda izviđača Sandžak Emina Eminović ne može da stigne da se spremi za prijemni ispit za upis na stomatologiju jer se već danima sprema za odlazak u Pjongčang gde će boraviti u najvećem izviđačkom kampu na svetu, a sve u sklopu zimskih olimpijskih igara. Uzbuđenje je dostiglo vrhunac jer uskoro putuje. Naš savez izviđača Srbije, čiji smo članovi već dugo godina, raspisao je konkurs za učestvovanje na zimskim olimpijskim igrama u Južnoj Koreji, gde je mogao da učestvuje, odnosno da bude primljen ograničen broj izviđača iz cijele Srbije. I ja ajde da okušam sreću i prijavim se na tom konkursu gde smo imali nekoliko krugova da prođemo. Prvo je bilo da se pošalje pismeno, zatim smo imali Skype poziv gde smo morali na engleskom jeziku da razgovaramo sa načelnikom saveza i ljudima za prekograničnu saradnju koji su isto u telu saveza izviđača Srbije. Ja sam nekako sve to prošla i na kraju dobila poziv da ja budem jedna od tih učesnica zimskog kampa na zimskim olimpijskim igrama. I ja prosto nisam mogla da verujem, skakala sam po kući, bila sam radosna i ona kaže, kad se smiriš, tu smo za dalje informacije. Osim što će prisustvovati olimpijskim igrama, učesnici ovog kampa će imati organizovane brojne radionice, obilaske Pjongčanga i Seula, a Emina će na međunarodnoj večeri predstaviti Novi Pazar, Sandžak i svoj izviđački odred.